Zbog neuobičajeno visokih temperatura za ovo doba godine i sezona cvetanja drveća je poranila za otprilike nedelju dana, a ovih dana beleže se veoma visoke koncentracije pojedinih vrsta što može biti smetnja osobama koje su alergične. Kako bude odmicalo proleće i broj drveća u cvatu će se povećavati, pa se tako na vrhuncu očekuje polen oko 20 vrsta. Polen drveća već je ušao u crvenu zonu. Beleže se visoke koncentracije čempresa i tuja, leske i ove, a cvetaju i brestovi kao i jasen. Tome je doprinala veoma topla zima, a kako su ove drvenaste biljke temperaturno zavisne, upravo je to razlog što je sezona prolećnih alergija poranila, objašnjavaju stručnjaci. Na dnevnom nivou su veoma visoke koncentracije. Čempres i tuje, kao što sam rekla, ostvaruju veoma visoke koncentracije. Sad kad se sve te vrste zbirno prikažu, visoke su koncentracije. Sad sve zavisi od osobe na šta reaguje. A sad se postepeno uključuje još biljnih vrsta drvenastih, jer je ovo u stvari sezona cvetanja drveća i više od 50% biljaka koje pratimo cveta u ovo vreme, pa negde do maja recimo. Loša vest za sve alergične na polen drveća jeste da će poraniti i breza, koja ima najjača alergena svojstva i emituje veoma velike količine polena. Očekuje se, ukoliko budu ovakve vremenske prilike, da malo porani. Ona obično je najintenzivnije cveta u kraj marta, april. Očekujemo je ranije. Tako da sve je negde pomereno za nekih nedelju dana pre. Ali intenzitet je za sada visok. Još jedna loša vest jeste da su najnovija istraživanja pokazala da nije samo polen taj koji zadaje probleme osetljivim osobama, već to mogu biti i druge čestice iz vazduha za koje se vezuju alergeni proteini iz polena, pa tako pojedini mogu imati izražene simptome uprkos tome što se beleže niske koncentracije polena u vazduhu, kaže naša sagovornica. Ja mogu da merim niske koncentracije polena, a da osetljive osobe imaju problema zato što tu negde oslobođeni su proteini iz polena vezani za pojedine raznovrsne čestice vazduha po ulazu u neki bioaerosol i klopka ne može naravno da ih uhvati pošto su mnogo manje čestice sa tim proteinima koji izazivaju probleme i kao takvi proteini alergeni lagano dospevaju u duboke partije respiratornog trakta. A za razliku od polena koji je uvek negde se završava u gornjim partijama. Nakon sezone cvetanja drveća sledi sezona cvetanja trava negde u kasno proleće i početak leta. Međutim, do sada nije beležena visoka koncentracija njihovog polena u vazduhu, kao što je to slučaj sa drvećem ili sa korovima.